Dragoljub Krivošić rođen je u Beogradu gde je proveo ceo radni vek kao i veći deo svog života. Kada je penzija zakucala na vrata, doneo je odluku da zasnuje lep zasad lešnika i da se preseli na selo. Svoj imetak ostaviće naslednicima sa željom da i oni jednog dana iz Velegrada dođu na selo i tu i ostanu. Zasad se nalazi u selu Koračica podno Kosmaja, na proplanku koji ima idealne agroekološke uslove za leskar. Jednostavno, ja sam mogao to da nešto uradim jer nisam mogao da sedim više kući, a ovde imam kuću na Kosmaju gde sam krenuo. Jednostavno, gledao sam šta mi je nekako najisplativije da bih mogao sutra, pošto je ovo domaćinstvo od supruge i od ćerke, i jednostavno sam njima, nešto hoću da ostavim iza sebe njima, da imaju. To mi je bilo prevashodno, gledajući šta da uradim, stavio sam te leskare. Nekako su mi se pokazali najisplativiji u ovom momentu, našao sam najpovoljnije da to odradim. Imam svojih 8 hektara ovde zemlje, one faktički imaju tih 8 hektara zemlje, koje su podelile međusobno i krenule su da rade. I u stvari ja sve obavljam posle mesto njih. Zasad se prostire na ukupno 8 hektara. Na jednom hektaru ima 550 sadnica koje stižu iz Sombora, tačnije iz Ferera. Kada stupi u punu rodnost, plasman neće biti problem i lešnjak će se prodavati konditorskim industrijama u zavisnosti od toga ko bude dao bolju ponudu. Za sada Dragoljub nije želeo unapred da se obaveže kupoprodajnim ugovorom zbog cene koja može da varira u trenutku prodaje. Sortiment je bogat i prilagođen na realu na kome je zasad podignut. 4 sorte imam sadnica. Šta je zastupljeno? Zastupljeni su nocione, romana, gifoni i još jedna vrsta, ne znam kako se zove tačno. Pored zasada lešnika, Dragoljub je podigao i moderan zasad kajsija i borovnica u istom selu. Zbog odlične isplativosti, ali i manje ulaganja u odnosu na borovnicu i druge voćne vrste, lešnik je uzeo primat po svom učešću na parcelama. U planu je sledeće godine da se zasnuje i zasad dunje, kao veoma perspektivne voćne vrste za kojim je tržište pokazalo veliku potražnju i interesovanje. Ona zahteva dosta pažnje, treba je stalno obrađivati, okopavati, skidati travu prvih 4-5 godina da ne zatravi između. Posle jedno 4-5 godine ona može da se zatravi i da se onda redovno kosi. Sad trenutno nigde trave ne postoji, samo je gola zemlja ispod ovog snega. Tako da ima dosta rada. Otprilike 5-6 puta godišnje se prolazi okopavanje oko sadnica i kosidba između. Prolazi se sa setvospremačima da bi se to sve sredilo. Kudi kamo je manje ulaganje nego u borovnicu. Radi se otprilike 7-8 puta godišnje prskanje, zalivanje. Ugrađeno je svuda zalivanje kap po kap podzemno, tako da se i to radi i prehrana se vrši ispod zemlje, kompletno sve. Planiram tu dole da zasadim hektar i 1200 sadnica dunja, planiram da zasadim, jer i one su se na neki način pokazale da su, sad pričamo, finansijski isplative, jer postoje mnogo rakije se prodaje, tako da se to je isplativo. I za sokove i za sve. S one strane Kosmaja prema Tresijama imam i negde oko 5 hektara zemlje koje sam isto kupio, uzeo u zakup i posadio sam borovnicu. Na 2 hektara imam i borovnice. Celokupan posao prilikom zasnivanja zasada urađen je u saradnji sa Poljoprivrednom stručnom savjetodavnom službom u Beogradu. Njihovi savjetodavci odigrali su važnu ulogu tokom svakog koraka u formiranju zasada. Radmila Koprivica, diplomirani inženjer voćarstva, kaže da je u proteklih par godina u ovom reonu u velikoj ekspanziji podizanje zasada lešnika.
Lešnik je vrlo zahvalna kultura. Nije veliki probirač ni zemljišta, ni agroekoloških uslova. Cena lešnika samog proizvoda na tržištu ne varira mnogo. Kreće se od 5, 6 do 7 evra. Solidna je zarada i jedan od bitnih uslova koje eto, i treba da napomenemo i ne bi bilo fair da i ne kažemo je ulazak 2014. godine i sklapa, to je, je vlada naša, odnosno ministarstva za projekat sa Agriserom koji su došli i počeli da podižu velike plantaže i ne samo sa ciljem da sebi obezbede plasma, nego je i cilj da se unapredi Srbija, stavi negde na jedno od vidljivih mesta u proizvodnji lešnika, pošto imamo sve agroekološke uslove za proizvodnju lešnika. Dobra saradnja sa strukom se na prvom mestu ogleda u primjeni kompletne agrotehnike, koja podrazumeva i obaveznu analizu zemljišta, kao i plansko đubrenje voćnjaka. Kada je pravljen plan sadnje, pratile su se moderne tehnologije i visoki standardi koji se primenjuju širom Evrope. Ovde se primenjuje puna agro i pomo tehnika, znači potpuno bez jednog preskakanja. To moram da napomenem što ljudi često ne rade. Postoji sistem za navodnjavanje, postoji sistem za fertigaciju, znači za đubrenje kroz sistem za navodnjavanje, što recimo nije često u zasadima lešnika. Jako se vodi računa i o prihrani. Recimo oni su radili đubrenje lešnika i podigli su zasad prema standardima Agrosera, znači njihovoj tehnologiji. Kasnije smo mi nastavili da sarađujemo i da pratimo, da pomognemo proizvođaču da implementira savremenu tehnologiju. Posle toga smo radili, što se retko radi, to moram da kažem, ali eto, ovaj proizvođač je baš takav, uradili smo analizu zemljišta prošle godine da vidimo šta je to što smo mi uradili i uspeli da popravimo ili nismo uspeli da popravimo agromeliorativnim đubrenjem pre podizanju zasada. Došli smo do nekih tada zaključaka da nekim delovima parcele nije sve heterogeno, homogeno, nego ima heterogeno i da ćemo sada ove godine, već smo o tome razgovarali, ali detaljnije ćemo, mislim, to nam je u planu, da neke delove đubrimo baš prema potrebama i prema rezultatima agrohemijske analize, znači nećemo ići onako sve po istom principu, nego ćemo prilagođavati delovima zasada kako i potrebama biljke. Otkupna cena koja se kreće u rasponu od 5 do 7 evra po kilogramu, kao i relativno jednostavna agrotehnika i nega biljaka, opredeljuju sve veći broj poljoprivrednika u ovom kraju da podižu zasade lešnika koji će im u godini pune rodnosti doneti primamljivu zaradu. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.